Zdravo, dragi moji. Ne znam da li me čujete, nadam se da me čujete. Evo, tu smo danas da sa vama podelimo neke stvari koje želimo da čujemo. I ja sada čekam predivnu Anu da se ona priključi, da vidimo... Ok, sad ćemo da vidimo da li je Ana tu, samo trenutak. Ćao svima! Nadam se da me vidite, samo mi recite u komentarima da li me vidite ili čujete dobro. Evo, mislim da je Ana poslala zahtev, sad ćemo da vidimo šta Ana kaže. Evo, Anči, poslao sam ti zahtev, trebalo bi da sada možeš da se priključiš. Nadam se da možeš. Dobro svima. Bravo, Anči. Da, ti, me sve ok? Da, super te čujem, super te vidim. Baš mi je drago da te vidim, naravno. Blistaš kao i uvek. E, danas sam samo uzbuđena, ovo je moj prvi live sa nekim, tako da... I meni isto, tako da ono, držite, zajedno smo u ovome, možemo mi to. To, ja mislim da će biti zaista zanimljivo i ja se nadam da ćemo moći preko sat vremena ako nam dozvole. Pa mislim da će moći, koliko sam video sada kod pojedinih ljudi je trajalo i po sat, sat i po dva, tako da ono, ići ćemo po koliko traje. Znaš i sama da ja i ti kad počnemo da pričamo, to se oduži prilično. Da, trebali smo pre neki dan da snimamo onaj naš razgovor i da pustimo jednostavno to, jer baš nas onako ponela atmosfera. Da, naravno. Nego, ako želiš, htio bih da te predstavim, odnosno ti da se predstaviš za ljude koji te ne znaju, koji mene prate i koji možda žele da znaju više o tome ko si ti, šta si ti, šta radiš, čime se baviš i tako. Da, to mi je ono kao nije intervju nekom za posao, ko ajde kaže nam nešto više o sebi, a ja kad se treba da kažem, ono ja ne znam dok je da počne, mislim se ono. Ali dobro, uglavnom, eto za one koji me ne znaju, moje ime je Ana, imam 25 godina. Uglavnom, po struci sam grafički dizajner, ali sad se bavim naravno regresijom. To pokušam nekako da ubacim u full time da radim. I šta još mogu da kažem? Šalim se, naravno. Uglavnom, počela sam da se bavim ovom tehnikom preko mog partnera. I upoznala sam se sa ovom tehnikom tako što sam zapravo ja bila njegov klijent. I to je naravno taj bio jedan moj poziv, jer naravno još kao dete sam bila svesna da postoji nešto više od nas i uvek me vukla ta ezoterija, ta metafizika i te neke, da kažemo, čudne stvari. I jednostavno došlo je to vreme za mene u tom nekom tinejdžerskom dobu, gde sam ja krenula da dublje istražujem i naravno svašta, nailazila sam na razne informacije i to je naravno u redu i uvek kažem da ljudi naiđu na svakakve informacije i da svako ima neku svoju istinu, jer kao, ne znam, ne postoji apsolutna istina, jednostavno svako ima neku svoju istinu po kojoj živi, to je naravno. I tako da uglavnom, eto, na tom mom putu i kroz tu metafiziku i učenje došla sam do ove tehnike, jer nekako ja sam osoba koja voli da ide zaista u dubinu i ova tehnika iziskuje tu dubinu i iziskuje jednostavno učenje i tu posvećenost tom celom procesu, kao i naravno svaka tehnika koja postoji, jer ona dolazi iz više znanja i praktičari koji se bave bilo kojom tehnikom isceljenja treba jednostavno da budu zaista duboko u tome i sa nekom dobrom, eto da kažem, namerom. Eto, toliko meni, uglavnom, eto, kreativna sam osoba i ova tehnika je kreativna, da kažem, zato što u toku svih ti prošlih života i razgovora sa višem ja treba uvijek biti tako kreativan i razmisliti koje pitanje postaviti, kako sprovesti osobu kroz te prošle živote, tako da u tome zaista ima kreativnosti.
Da, slažem se. Mogu i sam da potvrdim da su razgovori s tobom uvek idu u dubinu i uvek imaš to što da se ispriča i da se sazna i da se usvoji i spozna. Jeste, ja sam baš razmišljala pre ovog live-a kao joj, kako, o čemu da pričam, zato što mi kad pričamo o raznim temama, to samo skačemo nekako s teme na temu i onda sam baš onako morala da stavim te neke teze ovde sa strane kako bismo se držali regresije prošle života, tog isceljenja i naravno tvog iskustva. Tako da probat ćemo nekako i ti i ja da se držimo te neke teme jer ako krenemo nema kraja. Naravno. ti znaš da sam ja, mislim, za one koji ne znaju, Ana je bila moj vodič kroz regresoterapiju, kroz seansu regresoterapije i moram da vam priznam da je meni to bilo jedno fascinantno i jako fenomenalno iskustvo, pre svega prijatno zato što, mislim, Ana je takva kakva jeste. Jednostavno divna duša, prepuna jedne predivne i jako mirne energije koja je meni jako prijala. I da, naravno, kao što kažu, uvek dođe nama ono što nam je potrebno kada smo spremni za to. Tako i meni Ana došla. Ja i Ana se znamo pod znacima navoda virtualno preko 10 godina, ali smo se fizički upoznali tek u novembru, jel tako da, kada sam dolazio na seancu. Bukvalno više ne znam, ja kažem ljudima tako kad pričam nešto o vremenu, ja ne znam za linearno vreme, to, nekad se odvojim od tog linearnog vremena, da kad me neko pita joj kad se to desilo, ja kažem i juče se to desilo, zato što meni je to sve nekako u sadašnjem trenutku i sve se to dešava non stop, tu mi je i kad, ja jednostavno nemam, ali tako nešto je bilo, čini mi se prošle godine, pred kraj, čini mi se, tako bi nekako trebalo da bude, da. Da. Samo da pošaljem ljubav svima moje curama koje me gledaju i koje mašu non stop i mačem svima i momcima i curama svi koji su došli znaš, ono, da nas podrže i da čuju eto, tu našu priču i naše iskustvo i tvoj rad. Da, nadam A slažem se za to linearno vreme jer i ja sve češće hvatam sebe kako govorim da vreme ne postoji i dobijam čudne poglede, ali za mene vreme stvarno sve manje postoji, bukvalno. Da, pravo da ti kažem, mi kad krenemo, mislim ja kad uvedem klijenta u prošle živote, tu vreme za nas stane. Mi smo u sadašnjem momentu. Tako da jeste cilj regresije, to da kažem, da uvedemo osobu u sadašnji trenutak, jer tu su nam svi odgovori. Nema prošlosti, sadašnje, mislim, nema prošlosti, budućnosti, sve u sadašnjem trenutku. I Tačno. tako da, eto, baš upravo taj sadašnji moment, to je to. Znači, tako se svodi regresija, to nam je cilj. Ja sam se iznenadio da je to, meni je to trajalo kao minut, bukvalno, cela seansa i ceo tretman, a zapravo, mislim, sama, pošto je to hipnoza, jel te, ukoliko ljudi ne znaju, sama ta seansa je trajala, pa moja je trajala možda nekih 2 sata. Ja sam to tek kasnije video na onom snimku koji si ti meni naknadno poslala, jer posle regresoterapije dobijete snimak svoje seanse, čisto da kasnije preslušate, da vidite utiske, da saberete, da oduzmete šta je od toga za vas, šta bi trebalo da otpustite, šta bi trebalo da prosto usvojite i da nastavite dalje sa tim kroz život. Jeste. Stvarno je bitno da ljudi poslušaju taj snimak, zato što u toku snimka može da se desi da se dobiju još neki odgovori na neka pitanja koja možda, ne znam, nismo jednostavno dovoljno polemisali njima ili više ja nije našto bilo spremna da razgovara o tome, tako da je zaista bitno da se taj snimak presluša, jer takođe u toku slušanja može da se desi i isceljenje, nešto što nije moglo da se desi u toku seance, jer jednostavno nije bilo vreme za to. Ali pričat ćemo o svemu tome u nastavku. Da, dobro, u redu. Ako bi ti želala, ne znam sada koliko želiš i koliko možeš, koliko to tebi dozvoljava, tvoje više ja, da ti ispričaš svoju, mislim, da uvedeš ljude u taj proces same seanse i kako to izgleda sama priprema i tok seanse i Može. sada. Mogu iz svog iskustva da ispričam to što ja tako sa svojim partnerom, mi tako eksperimentišemo i gledamo nešto novo da nam izađe iz svega toga, pa ja se uvek prijavim da budem ona zamorče, kao evo, slobodno na meni radi. Da.
Tako da ja ću ispod naravno iskustva da pričam o samom procesu i svemu. Uglavnom, evo da kažem neke osnove o samoj tehnici. Znači, tehnika jeste zasnovana na hipnozi, ali ja uvek kažem da je to kao jedna vrsta vođene meditacije. Jer ljudi koji praktikuju vođenu meditaciju, oni znaju da je to isto jedna vrsta hipnoze. Znači, ja nisam ona osoba koja ima onako sat pa vrti pred nekim i koji će sada zaspiš i tako dalje. Naravno, tu su ubačene naravno sugestije i ono, evo da kažem naravno ko je uopšte je osmislio ovu tehniku, Dolores Cannon, verujem da je većina ljudi čula za nju. Ona je tokom 45 godina svog rada radila na toj tehnici i napisala je, Boga mi, više od desetak knjiga na temu regresa i informacija koje je dobijala kroz same seanse sa ljudima. Cilj jeste seanse, to jest ove tehnike, jeste da ja opustim svesni um osobe i da je učinim kanalom kako bi dobila potrebne odgovore na prethodno postavljena pitanja i naravno da bismo ostvarili tu konekciju sa višim ja i naknadno popričali i naravno ono što se na kraju same seanse dešava jeste to isceljenje. Nakon osoba naravno boluje od neke bolesti ili ima neki problema zdravstvenih, šta god je u pitanju, nije ništa neizlečivo, jednostavno sve zavise od tog tajminga i da li je dozvoljeno da se to desi u toku seanse ili osoba, ako nije dozvoljeno, osoba dobije, da kažem, neke upute od višeg ja kako nakon seanse da se pozabavi tim stvarima, ali naravno i to ćemo u toku kasnije da pričamo. Prvenstveno, priprema pred seansu izgleda naravno onog momenta kad se vi odlučite za seansu. Mi prvo popričamo preko maila ili telefona, kako kome odgovara. Ja vidim, prvenstveno mi je bitno da vidim zbog čega vi želite seansu, da li je to čista radoznalosti, da li je to zbog nekog problema. Mislim, ljudi ne dolaze na tehnike isceljenja tek tako. Naravno, imala sam slučajeve koji su dolazili radi ono radoznalosti i spoznali su neke stvari koje nisu očekivali da će da dobiju. Tako da meni je zaista bitno da vidim zbog čega vi dolazite na seansu. Kad ustanovimo sve to, dogovorimo se za vreme, ja pošaljem audio snimak jedne vođene, da kažem, meditacije, tj. Vizualizacije, čisto kako bi osoba koja zakaže tretman malo poradila na smirivanju svog uma, takođe predraženi meditacije. Ne mora da bude audio snimak koji ja pošaljem. Može da bude bilo koja vođena meditacija koju ta osoba praktikuje ili ako ne praktikuje, ja dam eto tako, neke predložene od nekih drugih ljudi. Jer ja volim naravno da predložem ove ljude i kolege, to meni nije nikakav problem. Svi smo tu s jednim razlogom, tako da jednostavno eto tako predložim i sama, da kažem, priprema traje mesec dana. Ljudima to bude malo čudno, jer kao i pa to je daleko, međutim to nije uopšte daleko, a prvenstveno baš zbog tog te pripreme. Ima ljudi koji zaista ne meditiraju, ne praktikuju nikakav vid opuštanja, tako da je zaista bitno da osoba radi na toj pripremi i pre svega može da se desi da nešto iskrsne i da se odloži ta seansa, meni je bitno jer ja naravno imam unapred zakazane i druge seance i zbog toga isto je mesec dana rok. Da, nekad se zapravo desilo mi se jednom da sam imala da mi je osoba došla nakon nedelju dana. Eto, jednostavno desilo se tako. Ali uglavnom mesec dana je stvarno rok i nema ono privilegija što se toga tiče, zaista je, kažem, tu igra i veliku ulogu volja osobe koliko je spremna i koliko je spremna da poradi na tom nekom malom delu. Zato što mi kada dobijemo neko uputstvo našeg višeg ja,
jednostavno kako ćemo da to, da ispunimo i te neke savete koje smo dobili ako ne možemo da ispunimo ovih mesec dana, ono, neke meditacije koja može jednom da se radi na dan, dva, put, zavisi od želje, jednostavno pojedinca. Nakon te pripreme svega kad prođe mesec dana, sledi taj intervju, taj dan zapravo seanse i seansa se sastoji iz ta tri dela, znači prvi deo je intervju. Intervju može da potraje i do 2-3 sata. Ja ne znam koliko je naš razgovor trajao. Ja mislim da smo sigurno 2, 2,5 sata, budući da nama nije teško da nam se oduži razgovor. Jeste, jednostavno, ima ljudi koji dođu i onako malo su zatvoreni i jednostavno ja zaista da kažem, ja sam tu da vas saslušam i ja volim da slušam ljude i volim da im pomognem i ja sam neko koji tu, moja uloga jeste da pomognem ljudima. Ne da ih ja osuđujem, da ih popreko gledam kao ti si to i to uradio ili uradila kao ne možeš ti sad dalje, nema, otkazam od seansa i tako dalje. Jednostavno ja sam tu da pomognem i zaista mi nije bitno da će da prođe sat vremena, dva ili tri. Mislim, meni je jako bitan taj intervju kako bih upoznala osobu, njene probleme, neobjašnjive događaje, celo detinjstvo, znači ono, od detinjstva do bukvalno sada, to da kažem, jer to je moja neka smernica kako dalje da sprovodim tu osobu kroz seansu i kad tako dođu neke situacije da ja mogu već da povežem. Uglavnom ja mi povezujem neke stvari kad osoba krene da priča o sebi, o svojim tim problemima i tako dalje. Ja već mogu tu da skapiram neke odgovore, međutim to nije na meni da kažem. Ja to uvek prepustim više ja da kaže, jer ipak više ja je naše više biće koje posjeduje svo znanje o nama i o našim prethodnim iskustvima, tako da se uvek obraćamo, eto, da kažem, toj svesti, pošto nema ni jedan rod, tako da ljudi mogu kažu on. Znači da u suštini jako bitan faktor u celokupnom tvom radu jeste intuicija. Znači ti intuitivno možeš da osjetiš odgovor na to pitanje, ali kao što si ti rekla, nije tvoje da daješ odgovor nekome, ima nekih većih entiteta koji daju te odgovore. Jeste, mislim prvenstveno ja sam i kanal, takođe kanališem informacije, ali naravno kažem to nije deo samog procesa i seanse, tako da ja to što dobijem, to je nešto što ja dobijem kao praktičar, da imam uvid čisto u dalji tok seanse i kako da vas provodim seansu. I nakon tog intervjua kad ja upoznam osobu, oni su uglavnom nakon nekog vremena opuste sa mnom, jer ja kažem nema potrebe za tim da budu stegnuti, jer kako će onda da se otvore pri samom procesu seansa ako ne mogu sa mnom, jer ja kažem sve što ja čujem to ostaje u toj sobi, ne ide dalje i ja mislim da napomenem, postoji taj ugovor, potpisivanje ugovora gde se jednostavno, gde jasno piše da ja ne smem da delim informacije osobe koja je bila na seansi bez njenog pristanka. Znači ja ako vidim neke zanimljive informacije da smo dobili iz seanse i ja pitam prvo osobu ok, da li je u redu da ja objavim taj deo, naravno promijenit ću tvoje ime, neće se znati za tvoj identitet i tako dalje i ako ona pristane, to je skroz u redu. Drugi deo jeste upravo ta hipnotička seansa, to jest opuštanje osobe i kako da kažem, ona postaje kanal za te informacije. Kad me ljudi pitaju kako se biraju prošli životi, da li ja to radim, ne radim, sve je to na nekom višem planu. I to zavisi od ti, spoznala sam da to zavisi od pitanja koja mi osoba prethodno donese. Znači, vi imate pravo do 20 pitanja da donesete na papir i naravno u toku samih prošlih života i razgovora sa višim ja postavljam ta pitanja i tako dobijam odgovore. Tako da, uglavnom, ja kažem ljudima, vi kad pišete ta pitanja, vi ste takođe vođeni od vašeg višeg ja. To nije vaša logika i kao šta bi ja tu mogao da pitam, nego jednostavno, to je takođe jedan vid vođstva, samo ljudi nisu svesni toga. I tako da sve se to dešava na jednom većem energetskom, zapravo većoj vibraciji koju ni ja čak ne mogu da objasnim, ali to sprovođenje kroz prošle živote zavisi od pitanja koje eto, osoba donese.
prošli životi mogu da budu jedan pa do tri. Znači, uglavnom ja više ono volim kroz jedan život da sprovedem osobu. Nema sad pravila da kažem od rođenja pa do smrti. Uglavnom u momentu kad se nađemo nekog života, da li ta osoba stajala na nekoj livadi ili šta god, jednostavno provodim je do poslednjeg dana života. Ljudi me pitaju, ja, pa dobro, ti me sprovodiš kroz smrt, da li ćemo da se prepadnemo? Međutim, ljudi spoznaju da smrt zapravo nije strašna i da je to nije ono što nama govore kao, Nije ja, konačno, tako reći. zapravo nije konačno, zapravo tu se dešava oslobođenje i mnogo puta ljudi su plakali predamnom, ono leže predamnom, pošto eto da napomenem da ljudi leže predamnom, da ne sede i da u nekom polusvesnom stanju. I jednostavno oni plaču, oni kad izađu iz tela, kad se već nađu u tom duhovnom svetu, moram da kažem da duhovni svet nije onaj pravi svet gde je izvor, nego to je duhovni svet jedan od slojeva koji se tiče našeg materijalnog univerzuma. Ali u tom duhovnom svetu se nalazi naše biće i svi oni odgovori koje treba da dobijemo. I tako da oni plaču, jednostavno kao ja jedno sam čekala da izađemo odavde, ono kako smešan život. Oni se raduju, oni slave što su proživali taj život, ali mi sad sa ove naše tačke gledišta kao osobe ne možemo da spoznamo to, koje je zapravo blagoslov, koji su blagoslovi zapravo ti naši životi. Tako da, kroz te prošle živote, mislim, zaista, eto kažem, nekad se desi da moram kroz dva, tri još da sprovedem, zato što krene da se ubace i ego, i um. I naravno, postoje tu neke sugestije koje ja dam u toku same seanse, gde ja moram naravno i da poštujem ego te osobe. Ego je dobar, ali jednostavno u tom momentu on nama ne treba. I tako da nekad zna da se ubaci i nekad osoba tako zna malo nelagodno da bude, ali mi opet saznamo bar mali deo tog prvog života. I onda naravno postoji proces kako ja sprovodim dalje osobu u drugi život. I uglavnom već taj drugi život, treći, tu dobijamo potpunosti ono, neke fascinantne informacije. Na primjer, moja prva seansa je bila sa jednom ženom koja je veoma povezana, da kažem, sa Isusom, crkvom i tako dalje. I ja, na primjer, nisam znala šta će mene da snađe. Znači, moja prva seansa je bila razgovor sa Isusom i Marijom Magdalenom. Wow. I ja sam bila fascinirana, mi smo zaista otišli i van tog, da kažem, duhovnog sveta koji je važi za materijalno, mi smo skoro otišli do izvora, što malo ljudi može da uradi, jer nisu svi na istoj vibraciji i jednostavno kako je kome dato, koliko može da spozna i nećemo nikad dobiti informacije koje ne možemo da podnesemo, da se suočimo i tako dalje. I tako da ta moja prva seansa je to bila sa Isusom Marijom Magdalenom i zaista je bila fascinantna. Ima baš na mom web sajtu da se pročita deo te seanse. Naravno, to sa iskustvom, sad kad čitam tu seansu, nekad pomislim kako sam još pitanja mogla u tom momentu da pitam i da porazgovaram, ali nažalost tako je bilo. Tako da, nekad se desi da ne postoje prošli životi, nego da se mi instant povežemo sa višom svešću. Tako da neke osobe jednostavno nisu predodređene da vidite neke prošle živote, nego jednostavno povežemo se odmah sa višom svešću i krenemo da postavljam pitanja zapravo i da razgovaram. Tako da, mislim, koja je poenta tih prošlih života jeste upravo da nam prikaže odgovore na ta prethodno postavljena pitanja i ono razgovor sa višim ja je, ja kažem, sumiranje tih svih prošlih života i jednostavno neka potvrda. Ljudi me nekad pitaju kao pred samu seansu, ja pa da li ću ja uspeti da se probudim, da neće ostati zaglavljen negde. Znači, to mi je fascinantno, ali dobro, naravno razume zašto me to ljudi pitaju, međutim to je naravno nemoguće zato što ja kažem, pa dobro, ali ti i sna se budiš. I on kao, pa da, pa
Mislim, tako ti i ovo, ovo je kao san. Ovo su jednostavno već neka proživljena iskustva, ali s obzirom da ja osobu osposobim za sadašnji trenutak, da bude prisutna u sadašnjem trenutku, to jest da misli sa strane nam ne smetaju. Znači, to ljudi koji praktikuju meditaciju najbolje znaju, mislim, koji dugo praktikuju meditaciju, onda oni dođu do, ja sam do tog stanja, do te sadašnjeg trenutka gde više misli nemaju moć nad nama i ne mogu da nam se ubacaju u tom procesu. E, tako je i ovde u regresiji. I jednostavno onda kad smo mi u tom sadašnjem trenutku, mi sagledamo celu sliku nas, našeg bića, naše spoznaje. Tako da, eto, što se ti prošle života tiče, to tako funkcioniše. Znači, jednostavno, mi smo u sadašnjem trenutku i sve ovde, znači, svi naši životi, koliko god ih ima, i preko 1.000 i, ne znam, milion, zavisi od osobe do osobe, uglavnom, više ja kažem da je bitno da iskoristimo naš život do maksimuma, ali u dobre svrhe, zato što svaki život je vredan i ako ga mi protrećemo na neke niske energije, neke te prakse koje jednostavno su na nekoj niskoj vibraciji energiji, to nije baš najbolji proživljeni život, da kažem. I naravno svako ima neku svoju lekciju, ali kad već neka osoba koja je svesna sebe i da kažemo neke istine svoje prema kojoj živi, ako živi kao ljudi koji i dalje, da kažem, spavaju, onda ona jednostavno traći svoj život, a može da ga iskoristi u neke svrhe dobre i koje će naravno da je pomognu da se još više razvije u svom biću i svoje svesti. Upravo, ali izgleda da nije svako spreman u datom trenutku. Kao što si ti rekla, svaka duša ima svoje lekcije u svom životu. Znači, nečije lekcije su da baš na tim niskim vibracijama nauče, steknu neka iskustva za sledeće živote. Jeste, jeste, ali uglavnom da govorim ovako za svesnije malo ljude, ako praktikuju neke stvari koje su, da kažem, niske vibracije koje ne idu više uz tu osobu i uz njenu vibraciju, ona naravno može to da radi, ali nema potrebe, jer kao svesna je došla do tog nekog stepena gde je ušla, gde je skinula taj veo matriksa i kao zašto i dalje radiš isto što si preradio. Zato što mi da bismo došli do neke spoznaje, mi treba da proživimo dosta iskustava i bolnih, da kažem bolnih i dobrih i zaista treba da slavimo taj moment kad se mi probudimo, kad spoznamo da ima nešto više od nas. Eto, što se toga tiče, uglavnom, što se prošle života tiče, nije sve u prošlosti. Nekad može da se desi da su problemi ili okidači u sadašnjem životu. Kako prepoznam da je neka osoba u sadašnjem životu, tako što krene da mi priča imena osoba koje poznaje ili kaže moja baba Rada, meni je već jasno, zato što uglavnom većina mojih klijenata ne može da uđe u duboko hipnotičko stanje. Ona ostane negde gde je alfa ili da kažem teta stanje i to je neko stanje gde smo mi svesni i imamo nekako osjećaj kao da samo sanjamo. I jednostavno, bez obzira što je neka osoba u tako laganoj hipnozi, ona ne može da zna imena drugih ljudi iz prošlog života. I jednostavno, meni kažem, je takav način prepoznaje da je sadašnji život u pitanju, tako što osoba zna koja je godina, ko je kome brat, sestra. Kad mi provodimo kroz prošle živote, na primjer, ja tu moram da izvlačim odgovore, moram, mislim, mislim, ti si bio Da, isto da. u stanju dok smo mi to sve radili, ali bio si negde tamo u sadašnjem trenutku. Da ja sam morala da izvlačim, da pitam, da te navodim, da mi kažeš, da mi opišeš neke stvari, da bih ja mogla da povežem ko je s kim brat, sestra, šta mi trenutno vidimo. Naravno, kad se radi o prošlim životima, ne pitam za godinu, za imena. Retko kad pitam za imena, ali to s razlogom ne radim zato što onda uplićemo levu hemisferu. A mi moramo da se služimo desnom hemisferom koja je kreativna, koja je vizualna i koja je, da kažem, prijemčivija za
konekciju sa višom svešću i entitetima. Da kažem entitetima, ljudi da misle da je ono nešto loše, ali da kažem entiteti, ljudi misle na neke duhove. Zapravo sve se zove entitet i tu ne postoji entitet ili ne znam, bića, nego sve je to isto, Sama entitet. energija. Energija upravo. Tako da, i sad, da, gde sam stala, da. Znači, zašto ja bi sad kao preskočila na drugu temu i onda sam pokušala da se držim svega. I jednostavno, moramo, eto, da kažem, uvek moram da izlučim te neke odgovore i da navodim osobu kroz razne sugestije kako bi mi rekla te neke stvari. Naravno, nisu svi ljudi vizualnog tipa da mogu da vizualizuju sve što ih pitam, da kažem da li vidiš ovo, ono, nego jednostavno ima nekih ljudi koji osjećaju. Ti si bio, ja mislim, jedna od tih Znam, osoba. znam. Evo sad ti kaže svoje iskustvo, ti si osjećao, ja sam morala po osjećaju nekako da se navodim ovaj kroz Da, predgovor. tačno. Pa sećam se da prvo gde se umešao moj ego je bilo, jer ja sam, imao sam izazova da se opustim uopšte. I onda sam bio u fazonu, ma nema šanse ti mene da hipnotišeš, to je to slatko. Međutim, ono, kako si me ti uvodila kroz tu meditaciju i sam početak seanse, ja sam se toliko opustio da ono, nisam, prosto otišao sam, da kažem, tamo negde. I onda sećam se da sam bukvalno osjećao kako govorim, čujem sebe kako govorim neke reči, a um se buni u fazonu kao šta ti je budalo što tu pričaš? Međutim, ja ne mogu da kontrolišem u tom trenutku, ja sam u hipnozi, ja ne mogu apsolutno da kontrolišem šta ja pričam. Znači, ja samo ide iz mene izvor, kao što si ti rekla, kanališe se i prosto povezan sam na izvor i to je to. Nema tu logike, nema tu ni mesta za logiku. Samo se osjeća, znači prosto osjećaš i onda, znaš, išli smo, mi smo kroz moju seansu prošli kroz dva života, prošla, i naravno posle kroz pitanja, jer na kraju same seanse ti još nisi došla dotle kada si objašnjavala, ali na kraju same seanse mi postavljamo pitanje našem višem ja. I onda smo i kroz ta pitanja prošli još kroz neke moje prošle živote i videli ne toliko detaljno, ali kroz rečenicu dve. A Da, ova dva da. života su više bila onako, tela si više, mislim, kao što si ti rekla, navodila si me, zapitkivala šta je ovde, šta je onde, i to mi je bilo baš interesantno, ali pored u tome što ja nisam toliko vizualan, baš to, nego više emocija, znači osetim nešto, onda si me ti više pitala kako se osjećam, pa kako se osjećam, šta vidim oko sebe i kakve osjećaje to u meni izaziva. Više smo se na to bazirali. Jeste, jeste. Ja dok nekako, mislim, ja mogu da pretpostavim ovaj, koja je osoba logika, a koja je kreativa. I onda, Da. ali ja znam da pogrešim jednostavno. I onda ja dok ne uvedem osobu u tu samo opuštanje, onda ja tek skontam koliko ona može šta da uradi u smislu vizualizacije ili jednostavno tih osjećaja ili jednostavno nekome dolaze samo informacije. To je to, kao kanalicanje, kao kad meni tako krenu neke informacije, ja ne mogu da stanem. E, tako Da, i... kao u onom jučerašnjem videu koji si snimala, znači, bukvalno sam gledao ono kao hipnotisar. Da, juče sam baš pričala višom ja, eto, da. Tako da, sviđa mi se to što si rekao za tvoje ego, da si ti u tom momentu mogao da razaznaš svoje ego. To znači da si ti bio u sadašnjem trenutku i da si ti mogao da prepoznaš svoje ego koji ti se nametao tu kao, ma de, kao šta ti sad tu, kao sad mi ćemo tu nešto da vidimo. E, upravo to, znači mi kad smo ovako svesni, u svakodnevnici mi ne možemo tek tako da prepoznamo ego u nekim momentima, u nekim našim radnjama ili priči sa ljudima, ali zato kad se osvrnemo na taj sadašnji trenutak i kad smo prisutni i kad nekako živimo po tom sadašnjem trenutku, onda možemo da spoznamo naše ego i kad se ubacio i tako dalje. Mislim, ego je kao malo dete i to je kao kad bi sad imali malo dete pored osobe i onog dete krene da me zapitkuje, e, stani, je, a šta si sad ovo rekla? Šta si ono rekla? E, i zbog toga ja ego smatram malim detetom. Nije uopšte strašan, samo jednostavno treba znati kako ga umiriti i reći mu, ok, dobit ćeš čokoladicu ako budeš miran. Da, da.
Vaspitati ga. Upravo, upravo. Tako da što se, eto kažem, ti prošle života tiče, mogu da budu i, može da bude i sadašnji život i jednostavno, kažem, ne mogu da naiđem uvek na osobu koja može duboko da padne u to delta stanje gde mi zaista idemo u samu srž informacije iz prošlog života, gde osoba u potpunosti preuzima lik, svoj lik iz prošlog života, gde mi više nema zezanja u smislu da ja treba da smirim ego ili um koji se neki nameće. Tu jednostavno više nema toga. To se, na primjer, meni desilo kad sam ja, eto, bila klijent i meni se to desilo. Ja sam znala da sam ja negde sa strane, međutim toliko je tih informacija bilo i ja sam totalno ušla u svoj lik da ja nisam uopšte više razmišljala, nije bilo nikakvih misli, ničega, kao da sam sela da gledam neki film i da sam fokusirana na sve to. Naravno, da, upravo. I šta može da se desi? Naravno, može da se desi da u toku prošlog života stupim u kontakt sa drugim civilizacijama. Mi svi, naravno, kao duša dolazimo sa nekih drugih planeta i jednostavno nekad se desi da, ne znam, imamo slučaj da je neko bio, da kažemo, otet od strane vanzemaljaca i onda, ne znam, osoba se plaši, kaže, ja ne znam šta su oni meni radili. Međutim, mi kad dođemo do tog momenta, kada naravno osoba postavi pitanje i kad se desi ti prošli život i svi ti momenti, jednostavno samo se desi taj moment gde se energije promeni i javi mu se neko i kao zdravo Ana i tako, i krenem onako zbiljnim glasom da priča i jednostavno tu već polemišemo o svemu tome i meni jako, mislim, drago mi je kad možemo da razgovaramo o tim stvarima jer ne želim da osoba živi u neznanju i da misli da su oni hteli nešto da je načine, da kažem, neko zlo, jer jednostavno u većini slučajeva ljudi koji su oteti od strane vanzemaljaca su oteti od svojih, da kažem, od svog plemena, od svog naroda, od svoje planete sa koje dolaze. Tako da može da se desi taj moment da stupimo u kontakt sa civilizacijama i da krenemo da pričamo o nekim univerzalnim temama, gde se više ne svodi samo na tu osobu, nije sve oko te osobe koja je došla tu, nego jednostavno ta osoba dođe izgleda kod mene kako bi rekla neke važne informacije za čovečanstvo, koja ne bi mogla nikada kaže u svesnom stanju, niti je ikad mogla da pojmi da ona to može i da je spojena sa svojom civilizacijom i tako dalje. Mislim, ne znam, da li si ono ikada čitao te neke stvari, eto, na primjer, kaže ko se zanima za ovu tehniku i uopšteno za prošle živote, naići će na knjige Doloresine u kojima ona, eto da kažem, jednostavno priča kako je stupala u kontakte i kako je čak i išla na neke UFO kongrese tamo, zvali su je da jednostavno ispituje neke osobe tako pod hipnozom. Tako, ja lično nisam imao takvih iskustva, ali računam da je to sve na nekom energetskom nivou, prosto. Da. Kako da kažem, tvoja energija se premesti iz ovog fizičkog tela na neko drugo fizičko ili ne fizičko, ili kako god mesto. Ne znam kako da ga definišem, možda bi ti bolje to definisala, ali prosto, budući da smo energija može da na taj način putuje. Iz jednog vremena u drugo, sa jednog prostora na drugi, to je Jest. sasvim ono, Jest. Jeste. Čak se desi jedan od prirodnih zakona. upravo, čak se desi da neko ode u paralelni život, jer naša duša ne mora da se svodi sad na ovaj život, jer sadašnji trenutak je sve. I svi paralelni životi, univerzalni, sve se to dešava u sadašnjem trenutku. Mislim, to je jedna velika zbrka kad mi ovako na ovom, da kažem sad, nivou svesti i kad drugi slušaju, ali uglavnom desi se da se tako spojimo sa istom osobom samo u drugoj realnosti. Ima i toga i
Eto, uglavnom što se ti prošle života tiče, uglavnom tako, ne znam, vidimo neke karmičke odnose, ili jednostavno neko dođe i kaže, ja, uhvatila me neka karma, pošto ljudi se dosta ble karme. Zapravo karma je po meni jedna energija koju mi nosimo iz života u život i samo je pitanje kako ćemo da je koristimo, da li ćemo da je balansiramo u dobre svrhe ili u loše, pa sad kako to prihodne. Tako da nekad ljudi dođe i kažu, ja ne znam, ja imam takav i takav odnos sa ovom osobom, to je sigurno neka karma, molim vas dajte to da vidimo. I kad dođe taj moment da mi vidimo i na kraju kad pričamo sa višim ja, mi zapravo spoznamo da to nije ni karma, nego je dogovoreno u duhovnom svetu, potpisani ugovor da jedna osoba pomogne, da zapravo osobe pomognu jedna drugoj u nekom iskustvu i da to nije nikakva karmička veza. Tako da ima i tih stvari, da nije sve u karmi i da jednostavno nekad se samo desi da su ti ugovori potpisani i kad jedna osoba nauči tu neku lekciju koju je trebala da nauči preko ove druge osobe, putevi se raziđu. Tako da neki ljudi nakon dosta godina svi pomisle, wow, vi ste savršeni, super, i desi se razlaz odjednom, ne zna se o čemu se radi, ali to su neke, da kažem, ili naučene lekcije, ne znam, ja to ovako kažem, stoje dve duše i ova kao, ej, hoćeš da mi pomogneš da naučim da vozim bicikl, ova kao, može, može, i onda tako dođu te dve duše na planetu Zemlju i kao ova jedna uči ovu da vozi bicikl, na primer. Ono, jednostavno to tako funkcioniše. Da, prosto razliđu se zato što je završena lekcija i ono, ali to je našem umu, našem fizičkom nepojmljivo zato što je bolno. A zapravo naša duša zna da nam je to iskustvo potrebno da bismo mi krenuli dalje sa tim iskustvom i dalje delali iz naprednijeg stanja svesti koje smo stekli tom lekcijom. Jeste, upravo. Mislim, u redu je i osetiti bol. Sve su to neke ljudske Apsolutno. nešto što mi treba da proživimo i što, na primjer, druge civilizacije ne mogu da pojme. Oni su fascinirani, na primjer, našim emocijama koje mi ispoljavamo, jer to kod njih ne postoji. Oni su, mislim, pričam sad o civilizacijama koje su svetlija bića koje su ovde sa nekim dobrom, oni spoznaju ljubav, saosećanje, ali oni ne znaju šta je tuga, šta je ta bol, ta patnja s kojim mi prolazimo, ne znam, kad raskinemo sa nekim ili neko umre i tako dalje. Tako da je to naravno sve dozvoljeno osetiti, ali do neke mere. Ne treba konzumirati to do kraja života, jer to nismo mi. Tako da, eto, ono, ja kažem uvek ljudima koji prolaze kroz neke teške momente da treba da imaju u vidu da je u redu patiti, ali ne zauvek, i probati nekako da spoznaju iz sve te patnje neku dobru stvar i neku višu svrhu i samog tog iskustva. Eto. Da, upravo. Pa mislim da mi smo nekako učeni da bol i tugu izbegavamo, zato što ja, to je nešto negativno i ne činiti dobro. Međutim, ne činiti dobro ako ih ti ignorišeš i guraš ih pod tepih konstantno. Naravno, one negde moraju da isplivaju na neki način. Kako kod koga. Ali mislim da se iz bola i tuge baš najviše raste. Znači, iz bola i tuge, kad im dopustiš da ih osjetiš i otpustiš ih da odu. Ono što ja kažem, ja često kažem, evo došla je tuga, skuvam čaj, popijemo čaj, malo proćaskamo, ono, čao, hvala ti što si došla, vidimo se drugi dan. Upravo, to je to. Ali ja evo baš govorim o tim emocijama zato što ljudi kad dođu kod mene na seansu, naravno ne postoji osoba koja nije došla takođe da pita o nekom svom zdravstvenom stanju i nekoj boli i tako dalje. I to su uglavnom te neke emocije koje mi guramo skroz dole, dole, u neku dubinu i stvaramo pritisak sebi. I kao što kažeš, te emocije negde moraju da se ispolje. Da li će na fizičkom nekom nivou, mislim, to je sad zapravo sve na energetskom nivou, ali nama koji gledamo kroz 4D, trenutno više nismo 3D, sad smo 4, ali koji gledamo, to se jednostavno ispolje u vidu neke bolesti, tih depresija i svega ima, mislim. Tako da je zaista bitno raditi na tim emocijama i na otpuštanju tih emocija. I
Što se toga tiče, mislim, i tih emocija i svega, uvek kada dođemo do momenta da pričamo sa višim ja osobe, ja uvek razgovaram o tim stvarima, pitam, izvučem, bukvalno pokušam da izvučem što više informacija kako bi ta osoba kad se probudi stvarno bila zadovoljna tim odgovorima i kako bi njoj bilo jasno, jer meni jeste jasno, ali meni je bitno da toj osobi koja je došla kod mene na seansu bude jasno sve te informacije koje dobije. Tako da ja kad razgovaram sa višim, ja nekako pokušavamo da razgovaramo na nekom jedinstvenom jeziku i u ono univerzalnom gde može svaka osoba da razume te informacije. Ne ono kad Upravo, ali to... to je jedan takav odnos prepun poštovanja, što je mene oduševilo kako ti komuniciraš sa bilo čim višim ja. To mi je fenomenalno. Znači, ako sam bio u hipnozi, ja sam bio svestan tvog glasa i onoga što ti pričaš. I naravno, ostalo mi je to negde u sećanju. Mislim da ljudi ne shvate pogrešno. Ja se sećam seanse, ali ja nemam kontrolu nad tim. Nemam kontrolu nad svojim iskustvom trenutno, nad svojim trenutnim iskustvom tokom seanse i nad onim što govorim. Zato Jeste, što da. sam u hipnozi, jel te? Upravo, mislim, da, nije to sad ono, kažem, tipična hipnoza gde ja mogu osobi da radim šta god poželim. Jednostavno, mislim, takve osobe uglavnom i ne dolaze na ovakve seanse, zato što se boje da im neko nešto ne uradi i tako dalje, ali kao što ti kažeš, mislim, većina ljudi je svesna. Dok je u samom tom procesu, ali eto, upravo to što kažeš, ti se sećaš svoje seanse, to je super, međutim ima ljudi ono, koji nakon 2 dana zaborave sve detalje i zbog toga i postoji taj audio snimak kako bi se podsjetili tih nekih scena. Što se tiče višeg ja, da, taj moment kad se desi, mislim, u toku seanse ja vidim tvoje više ja, osetim tvoje pretke koji su sa nama, znači svi entiteti koji su imali kontakt sa tobom, naravno dobri, mislim, svi su entiteti dobri, bez obzira i oni koji nas plaše i tako dalje, svi oni su sa nekim razlogom tu. Oni su svi u momentu prisutni dok mi radimo seansu i to je meni fascinantno i kad dođe taj moment razgovora sa višim ja, to poštovanje nije iz nekog, da kažem, straha ili kao, ovo je nešto više od mene, ja sam samo mali čovek, ono, došla sam tu, nego jednostavno to se prepozna. Prepozna se moje više ja sa višem ja od klijenta, jer i moje više ja je tu prisutno, naravno, koje me vodi, sprovodi kroz sve ovo, jer i naravno ja energetski dosta osjećam i zna da bude isto i po mene malo naporno u nekim momentima, jer ipak to traje, mislim, celokupna seansa zna da traje oko 5, pa da kažem, najkasnije do 6 sati. On zna zaista da traje. Naravno, Upravo sa onim delom intervjua koji sledi pre same hipnoze, je li tako? jeste i to, a nekad znamo i da potraje ta sva seansa, zapravo prošli život i razgovor sa višim ja znaju da potraje više od 2 sata. Ako se dese naravno neke važne informacije po čovečanstvu, po nas. Tako da, kad se dođemo do razgovora sa višim ja, jednostavno preplavi, celu sobu preplavi neka ljubav i neka energija koju mi ne možemo uopšte da pojmimo sa bilo kojom energijom i nekim osjećanjem koje mi osjećamo na planeti Zemlji, jer to je nešto uzvišeno i onda se tu desi to instant poštovanje, ali s ljubavlju poštovanje. I onda ja, naravno, oni su puni humor, humora, tu nema šta, ja kažem, oni su bogovi humora, a ja zaista volim ovaj humor i nijedna osoba mi nije prošla, nijedno više ja mi nije prošla da se nismo malo šalili i smeli i ja bukvalno uvek jedva čekam taj deo sa višim ja, jer to me nekako ispunjava i daje mi energiju, bez obzira što sam ja tu sedim, ono, ne znam da mrdam ti 4, 5, 6 sati, ali mi nekako da malo te energije i zaista, zaista je neopisivo. Eto. Predivno. Ali, htio sam da te pitam, kako ti u tom trenutku osetiš, kako razlikuješ svoje više ja od mojeg višeg ja, pošto, ili nečijeg drugog, pošto kažeš da su više tih entiteta prisutnih tu. Da li ih drugačije energetski osjećaš ili kako ih razlikuješ?
Pa energetski to drugačije. Mislim, mi jesmo svi jedno, ali u razvijanju naše svesti smo drugačiji. Mi nismo svi na istom nivou svesti i frekvencija, tako da svako odiše na nekom drugom frekvencijom. I po tome ja prepoznajem, ali nije samo po tome, nego ja jednostavno to iskanalično dobijem instant informaciju, zdravo Ana, mi smo ovde da znaš. Gledamo te i pazimo, kao pazi šta radiš, ne. Da. Nije tako, jer oni znaju, mislim, znaju moje namere, jer ja odišem tom namerom, kao što svaka reč odiše nekom energijom, tako i moja namera dok ja radim tu seansu, ali jednostavno oni mi daju do znanja da su tu i ne znam, tako kad se razgovaram sa višim, ja naravno nečije više ja znam malo da bude onako stidljivije, pa da treba onako, kako ja kažem, klještima da vadim reči iz usta. Negde se desi da je više ja osobe pritljivo da ja ne mogu da dođem do reči. Pa tu Jana, daj mi da kažem nešto. Nekad se to desi, a na primjer u Božem da radim sa takim tipovima, da kažem, viših ja, gde oni zaista pričaju, gde su otvoreni i to se može videti po ljudima koji su ovako otvoreni i koji vole da pričaju, koji su puni humora i koji nemaju dovake na jeziku, je tako i njihovo više ja. Jer mi kako sad pričamo ovako, tako i naše više ja isto se, da kažem, ponaša u smislu te komunikacije. Međutim, nekad nema pravila. Nekad zna da više ja zaista onako se seče i da samo teče sve, ta komunikacija. Mislim, naše više ja se služi tim našim jezikom koji mi znamo, pa onda oni nekad se zbune, pa kao, kako se to kaže na vašem jeziku? Ja kao osjećam se kao da pričam sa nekim najdemaljcem ili sa nekim, ne znam, nekim strancem koji zna srpski, ali ne može seti neke reči. Pa kao, kako vi tako ljudi kažete? Pa, to mi bude fascinantno. Ali svašta može da se spozna, da se sazna od više ja klijenta i u tom momentu, kad dođe taj moment za razgovor sa višim ja, nakon ti prošli života, prvo sumiramo te prošli živote i ja prvo ispitam više ja zbog čega smo mi videli te prošli živote ili taj jedan prošli život i on tako ukratko nam kaže ja kažem ono, tako da ako čuješ to da ja govorim, znaj da Nema veze sa rodom, tako reći. da, ja se nekad zbunim, jer ne znam kako da opišem jednostavno tu energiju, to naše više biće. Jednostavno dobijemo taj ukratko neki opis, neke lekcije koje je ta osoba trebala da vidi, da spozna i zato što ljudi nekad dođu sa nekim neobjašnjivim traumama koje ne mogu da povežu sa ovim životom. Naprimer, u mom slučaju ja sam zaljubljena u Egipat, toliko sam luda za Egiptom da to nije normalno. Ono od malena sam istraživala Egipat i ja sam postavila pitanje kao, zbog čega, na papir naravno, kao, zbog čega volim toliko Egipa, zašto me zanima, da sam nekaj spoznala da sam bila arheolog i da sam pronašla tamo Keopsovu piramidu i tako dalje. Sve su to Imate načela. to na Aninom sajtu, možete u njenim blogovima da pročitate o tim iskustvima, o njenim seansama gde ona opisivala malo taj rad i kako i šta je sve saznala, naravno uz dozvolu višeg ja. Jeste, da, ne možemo sve da vidimo. Nekad odgovore na neka pitanja ne možemo da spoznamo jer nije vreme. Osoba nije spremna da čuje ili jednostavno nije vreme za nju. Tako da ja uvek kažem, dobro više ja, možete vi to osobi posle nekog vremena, kad dođe vreme za taj odgovor da je date i da ona to prepozna. I oni naravno uvek se slože i zaista nije im teško da bilo šta urade, što ih zamolimo. Tako da kad dođe taj moment nakon tog sumiranja tih prošlih života mi počnemo malo da pričamo i o nekim drugim temama, pitam za dozvolu da pričamo o trenutnoj situaciji na planeti Zemlji. Kad sam ja to tako u doba korone baš imala sam
Ono, kad je bio lockdown, tad sam imala seansu i baš je više ja rekla da za te vakcinacije i sve to, da jednostavno to neki proces i to samo zatvaranje, da je to proces gde sad koristimo priliku da se što više ljudi probudi. Ne naravno putem vakcinacije, ali putem tog lockdowna koji se desio. Da. Dosta ljudi Tako se što će da probudi. se vrate u sebe i da rade na sebi i da prosto što više spoznaju sebe. Jeste, pa mislim da Hvala, dobro sada. ljudi prepoznala i osetila taj neki pomak na samoj svesti i da se dosta ljudi probudilo, da kažem, spoznalo neke stvari u toku samo tog zatvaranja i primetila sam da je dosta ljudi završilo neke kurseve ili obuke nekih tehnika. Mislim, to je napredak zaista, da kažemo da se neko zainteresovao za neke obuke u toku tog zaključavanja, jer to je to što sam rekla, to je bilo to. To buđenje neke svesti i to je moralo da se desi, tako da dosta tih nekih informacija sam dobijala putem preko tih viših ja klijenata, čak sam i tvoje više ja pitala za vakcinaciju. Da, tako Čudi me da nije odgovarala, opet moraš to da pitaš. da, zato što oni svi znaju, ja kažemo, mi smo svi jedno i mi svi imamo informacije jedno o drugom. Čak i kad odemo tamo u duhovni svijet, kad se popnemo, mi prepoznajemo jedni druge po toj vibraciji kojom odlično. Tako da oni znaju prilike kao, čudi mene da mi nisu rekli, kao kako pitaš ovo opet, mislim, znam si dosadna. Ali da, pitam, uvek iskoristim priliku, ako naravno više ja dozvolim, da pitamo o nekim trenutnim aktualnim dešavanjima i tako da zaista razgovor sa višim ja znam da bude odličan, zanimljiv. Da, baš sjajno. Mislim, meni je baš bilo fenomenalno iskustvo i hteo sam još malo da dočaram ljudima, pošto ja sam zaista saznao pregršt stvari, ali ono, to su neke privatne stvari o kojima ja još nisam spreman da pričam, naravno sve u svoje vreme, ali hteo sam da im dočaram prosto taj osjećaj. U jednom od života ja sam bio u okovima, u tamnici. I kada sam se probudio nakon seanse, meni su ruke bile bukvalno preteške, znači onako kao da me neko držao zakovanog na krevetu. Ja kažem, Mari, kako me bole ruke? Ona kaže, pa naravno kad si bio u okovima. Tako da mi i fizički osjećamo te senzacije tokom seanse. To sam zaboravila da kažem, ali super je što mi ti dopunjuješ, zato što ja kad pričam o regresiji, ja zaista toliko toga imam da ispričam, ali ne mogu sve da stignem da kažem. Apsolutno, kad je to tvoja strast i tvoj poziv. Ali super, drago mi je što si me podsjetio, jeste, ljudi kad me pitaju tako za smrt, oni kažu, da li ću ja osetiti svoju smrt? I ja kažem, ne moraš, možda se postaviti u ulogu gledalca koji kao da gleda film i jednostavno to je to, mislim. Ali uglavnom desi se u većini slučajeva da duša pre same smrti izađe iz tela, tako da ne bi osetio smrt. To postoji. Tako da, uglavnom, suočavala sam se to sa tim stvarima gde je već duša izašla iz tela ono milisekund pred samu smrt i ono kao bila je napokon sam izašla ono kao ne mogu ono više ovo telo mislim ali kako je ova osoba ovako živjela ovako mizerno ili ne znam ono kao baš mi je drago kao presrećna sam što sam izašla iz tela i to jeste duša stvarno ono ja sam baš juče rekla to je kao kad pustite psa napolje iz stana ili u dvorište ono jedva čeka raduje se da izađe i iz tako zatvorenog prostora. E tako i sa dušom našom. Mi kad spavamo, naša duša iskoristi priliku da malo pobegne iz našeg tela i da ode, da pokupi malo informacije i onda te informacije se nama pokazuju u vidu snova. Da daj sebi odluka da prestanemo malo da je gušimo i da je davimo. Jeste, ja sam... Ja kažem tako ljudima, pošto neka pričamo o snovima i spavanju, i ja uglavnom sam tip koji ne spava, ja svesno spavam. Znači, meni je dosadno dok spavam i onda ja shvatam da je to moja duša koja je dosadno. Ja spavam i kao dosadno ona spava. Ajde ja malo da izađem iz tela i tako da ode malo da Ali pokupim. bukvalno, znači i meni je toliko ponekad dosadno spavanje, ali dobro, potrebno je fizičkom telu, ne možemo protiv toga. Da, jeste, nismo još došli baš u to stanje, da ne spavamo i da živimo od sunca,
Mislim, mi smo svi naravno došli do tog stanja, ali da, pravo si, treba nam odmor. Tako da taj razgovor, eto kažem sa višim ja, to mi je zaista neverovatno i emotivno mi je dosta. Mislim, ja sam neko ko ne sme da bude emotivan, da kažem u momentu da ja plačem na sve te situacije, ali to je zaista emotivno u smislu da se ja na svom fizičkom nivou pretvaram u ljubav u tom momentu. I ne znam, ja se uvek kažem ja što bih volela da duže pričam sa vama, ono, ja to njima nekako kažem onako mislima, ne kažem naravno ove rečima da ne bih tu nešto žbunjivala, ali uglavnom ja to kažem njima koji kažem zahvalnost putem telepatije i eto. Ne znam, možda me podsjetiš na nešto, na ta neka pitanja ili na neko iskustvo, pa da ja više ispričam. Ovo je bilo ukratko, mislim, kako izgleda jedna seansa. A, znaš kako, u suštini imamo još 1 minut do sat vremena, verovalo ili ne. Tako da ono, ja sad ne znam da li će nam live prekinuti posle sat vremena, ali ono, ukoliko ne prekine, možemo da nastavimo još da pričamo. Ja se sećam, na primer, da si pitala moje više ja sa koje planete ja zapravo dolazim i da obično to pitaš svoje više ja. To je možda ono nešto interesantno što bi mogle ljudima da skreneš pažnju, jer nisu sve duše, postoje duše koje su rođene na Zemlji, ali nisu sve rođene na planeti Zemlji. Neke su došle baš da učestvuju u ovom procesu isceljenja i buđenja svesti kroz koji sada prolazimo. 5 sati je nismo se isključili, barem kod mene. Dobro je. I ne ide odbrojavanje, nema ništa. Hvala vam. Što se tiče tih prošlih života, eto, toliko smo ugazili u to, što se civilizacija, da, to se meni desilo, pošto ja sam 2 puta imala, da kažem, svoju seansu, gde je mene moj partner stavio pod hipnozu. Moja prva seansa je upravo bila to da sam ja odmah ostvarila kontakt sa mojom civilizacijom, i nisam bila dovoljno otvorena za primanje tih informacija, ali ono, uglavnom kad se to desi, prelep je moment i baš u to što sam rekla da možemo da stupimo u kontakt sa drugim civilizacijama kad nekome se desi da stupi u kontakt odmah sa svojom civilizacijom, da se susretne, mi imamo priliku da razgovaramo sa nekim od tu ko se nađe, pošto ne kažemo od ljudi koji se nađe, pa kažemo od te civilizacije, ali uglavnom da, pitam zato što i ljude to zanima. Međutim, ono što hoću da kažem, ove teme jesu interesantne, ti prošli životi, puni tih civilizacija, susreti, pričani sa višem, ja, sve to stoji, jeste zaista fascinantno, međutim, ljudi dolaze sa očekivanjima, velikim očekivanjima. I tu moramo da kao stavimo tačku na ta očekivanja, zato što što veće očekivanja, to manji rezultati. A to je ono naše ljudsko, znaš, očekivanja od sebe, od drugih i prosto neki nisu još uvek osvestili to i stalno očekuju nešto, pa očekuju od te seanse, a to su prosto entiteti na višim vibracijama za koje ne postoje očekivanja. Bar su oni tu da ispune tvoje očekivanja. Jeste, da, kao mi smo sad došli samo da bismo tebi ispunili očekivanja. Zaista, jeste, ljudi su dolazili sa očekivanjima ili čitali su tako neke razne, eto kažem, teme i moje blogove gde su jednostavno neki ljudi se susretali sa tim ili civilizacijama ili imali tako neke zbudljive prošle živote i onda oni misle da će i oni tako da imaju. Ali ja moram da kažem da u 99,9% slučajeva ljudi, uglavnom im se prikaže neki običan život, život nekog seljaka ili ne znam, teze u okovima, ali to nisu neki uzbudljivi životi, ali oni nose, na primjer, važne lekcije i čišćenja neka koja se dese. Tako da ja nekad cenim više te živote koji nam se dese, iako su dosadni, ali oni zaista nose velike lekcije. Ovo suočavanje, da kažem, kontakt sa civilizacijama i neke više spoznaje, tako sa Isusom i Marijom Magdalenom i ne znam,
drugim višnjim entitetima, to se desi kada osoba jednostavno je svesna već dokle je stigla sa svojim nekim razvojem i kada je već svesna nekih svojih karmi ili ne znam, svojih nekih lekcija i tako dalje i koja uopšte ni nema očekivanja da će uopšte da stupi u kontakt sa nekim, ali uglavnom naprednije malo duše koje su otvorenije i koje već imaju tu komunikaciju i u svakodnevnici, da kažem, ili ne znam, povremeno sa tim civilizacijama, one lako mogu da stupe u kontakt i preko ove tehnike. Ali za ljude koji tako čitaju i onda maštaju da i one žele, mislim, nekad se desi da naravno neko ko zaista želi, ispuni mu se to. Ali u većini slučajeva ljudi dođu samo sa očekivanjem, ne sa iskrenom željom. Da Da. li je bitna namera, Na na primjer? primjer, moja više, ja si pitala, jer moje jedno od pitanja je bilo, eto, otkriću, da li mogu da dobijem neku, da li mogu da komuniciram sa nekim, da kažem, bićem, kako god, entitetom na višoj dimenziji. Međutim, moje više, ja je reklo da ja još uvek nisam spreman za to, što je sasvim u redu. Mislim, nismo svi u isto vreme spremni za neke stvari, ali ja sam spreman da dođem kod tebe ponovo, naravno kad vreme to dozvoli, i jedva čekam da vidim šta ću sve novo da saznam. Znači, ono, baš se radujem tome. Ali Da. znači sama da će to da dođe kad ja osetim, prosto Da. niko ne ide na silu. Kao i svaka tehnika, ništa ne ide na silu, i rad sa energijom, znači ne ide na silu, niti se, da kažem, nudi nekome, nego prosto čovek kada oseti da treba da bude tu i da treba da dođe toj osobi, on će da dođe njoj, i to je to. Jeste, jeste, zaista jeste tako, tako da ono što ja uvek kažem ljudima, treba prvo da zađemo u sebe, u našu dubinu, jer svi odgovori stoje u nama, i odgovori o drugim civilizacijama, i o Bogu, o izvoru, da kažem, o drugim entitetima, o našim životima, o samom našem biću, to sve stoji unutar nas. I ako mi želimo da spoznamo neku istinu, prvo moramo da poradimo na nama. Ne možemo da tražimo da idemo tim nekim lakšim putem, pa kao je sad idemo na ovu tehniku, pa na ovu, bilo je par ljudi koji su isprobali sve moguće tehnike i onda su došli kod meni i kao nije mi to pomoglo. Nije pomoglo zato što znaju negde u dubini sebe i da jednostavno moraju da zađe prvo u sebe i da se pozabave sami sa tim problemom, da ne može sve tehnika da reše. Možemo da probamo koje god tehnike, sve moguće tehnike, ali ako nije vreme i ako mi ne shvatamo uzrok problema i ako nismo zaista rešeni da to sredimo sve i nemamo zaista onu nameru gde presečemo i kažemo ok, ja od danas radim na tom i tom problemu i ja hoću da rešim to kod sebe. Ako nemamo tu volju, ne može ni jedna tehnika to da nas sredi. Upravo tu se vraćamo na onaj bol i tugu. Znači, ljudi ne žele da zavire unutra, jer ti kad zaviriš iznutra imaš svašta da iščistiš, što i nije baš prijatno. Imaš i raznu tamu i treba se suočiti sa nekim stvarima koje si nekad bio i nekada radio, jer iz tog stanja svesti nisi znao drugačije. Ali onda to bude, razumeš, to bude jako bolno i jako teško se suočiti sa tim. Zato mnogi odustaju i mnogima, znaš, ono kao bude... Dođu tu, znaš, do te neke granice i onda se vrate nazad ušuškani u onu bolju verziju sebe i vrate se svom svakodnevnom životu. Mislim da smo svi nekada na toj raskrsnici gde biramo ili ćemo, znaš, ono, nekako da se uzdignemo i da budemo na višim vibracijama, da damo nešto drugima, da damo nešto sebi ili da jednostavno ostanemo potčinjeni. Jeste, Ako jeste. ima svoj izbor, hvala Bogu. Jeste, i zato, na primjer, u toku seanse mogu da se dese neverovatne isceljenja. Ja sam tako čitala neke praktičare koji rade u inostranstvu i oni su pisali o tome da su, ne znam, ko ima problema sa kičmom, da su mogli u momentu da čuju kako prckaju kosti, kako više ja namešta telo. Sistem taj naš. Tako da ni jedna bolest nije jača ili nemoguće za rešiti, jer naše više ja nema limit u smislu tih bolesti, tog ljudskog, tog materijalnog. I zbog toga razne stvari su se dešavale, ne znam, razni ljudi su dolazili, na primjer, koji su imali teže bolesti kao što je rak.
Pa ako nije vreme da se to reši odmah, objasni se o čemu se radi. Uglavnom, tu se dese neke emocije ili neka mržnja prema nekome, a da mi nismo svesni da smo zbog toga dobili to što imamo. I onda više ja uglavnom da detaljne savete i objasni na koji način osoba može da se oslobodi toga. Tako da nijedna bolest nije neizlečiva i za sve postoji neko određeno vreme. Ima ljudi, kažem, koji isto dolaze sa tim očekivanjima da će na toj seansi da im se desi instant isceljenje. Ja shvatam naravno ljude i njihovu potrebu, tj. Tu tugu i tu želju da oni budu, na primjer, zdravi ko dolaze sa nekim određenim zdravstvenim problemima, ali nekad nije vreme, jer ni oni sami nisu otvoreni, a nekada se ne dozvoljava. Nekada je to lekcija koju je ta duša htela, to iskustvo da proživi. Koliko god to zvučalo čudno, kao ja, evo sad neko, ne znam, boluje od, na primer, raka i nije to zaslužio. To je u duhovnom svetu drugačije se gleda. Jednostavno, neko je poželeo da iskusi to zato što zna da će mu doneti ogromne benefite u sledećem životu, gdje će možda biti pokrenuti neku fondaciju ili naći lek za tu bolest od koje je bolovao u prošlom životu. Zaista, to su čudni ono putevi i nekad se ne desi jednostavno taj instant isceljenja, ali desi se na emotivnom nivou gde ljudi plaču jednostavno u toku i intervjua, zato što i u toku intervjua se dešava isceljenje gde ja razgovaram i ulazim u srž te osobe i pokušam, ja kažem, u redu je da plačeš, to je sve u redu i to je čišćenje, to jeste jedna, da kažemo, vid čišćenja, tako da u toku same seanse takođe dok prolazimo kroz prošle živote mogu da se dese neke te kao bolne memorije, da vidimo nešto što nam ne odgovara, to jest nešto što nas podsjeti eto, na neku tugu, pa onda krenemo da plačemo i to je sve u redu jer to su Pa da. isceljenje. Tako da na emotivnom nivou uvek se kod svake osobe se desi neko isceljenje, ali što se fizičkog tela i nekih specifičnih bolesti i tako dalje, osoba zaista mora da bude otvorena i spremna za to, da prvo da pusti to isceljenje i da veruje svojem višem biću koje je tu i koje zaista jedva čeka da pomogne osobi. Ali ne može ako mi zaista nemamo nameru i ne verujemo istinski u sve to. Jer nismo sami i jednostavno ja sam baš juče pričala o mom višem ja i kako sam ja krenula da negujem tu konekciju. Mislim, mi smo non stop konektovani sa njim. Ja kažem, ljudi, vama nekad i ne treba ova tehnika, vama treba da vi samo sednete i da tražite, pričate sami sa sobom, tražite, zamislite vaše više ja kako god želite ga zamislite, jer ono se neće uvrediti ako ga zamislite kao balon. Neće se uvrediti. Ili kao To je neki dorog. poruga, znači neće se uvrediti, oni jedva čekaju, preci naši, oni jedva čekaju da mi razgovaramo sa njima i da mi iscelimo te neke emotivne stvari koje vučemo sa nama iz života u život. I zamisli, mislim, koliko smo mi života proživjeli, koliko tu slojeva, te boli, patnje ima u nama. I kad sad neko dođe na seansu regresije i mi krenemo da kopamo po svemu tome, to nije baš ono jednostavno, ono, zavucite rukave, mi sad idemo u blato. Nije sve dobro, jer kad ljudi kažu, uf, ovo su sad naš ono, energije, pucamo, vatromet, zapravo ovo je tehnika koja služi za isceljenje, spoznaju našeg bića, a mi da bismo sebe spoznali, mi moramo da uđemo malo u blato Da. i da iskopamo iz tog blata Da se dragulje. isprljamo malo. Upravo. I nije to lak proces. Zaista, kogod da je sebe, da kažem, spoznao, morao je da prođe kroz neki emotivni ili neko iskustvo koje ga je u potpunosti slomilo, to je slomilo njegov ego, njegovu tu strukturu tog 3D-a, tog materijalnog u kom mi živimo, te energije. To je sve moralo da pukne kao ogledalo, da bismo mi videli da iza tog ogledala ipak ima nešto drugo, a ne samo mi. Gledamo se lepo, Da. nego ima dublje. Eto. Ja mislim da
je ovo dovoljno za sada, jer mi bismo mogli da pričamo do 5 sati. Ja mislim da je 5 sati sada ograničen live, tako da ono bolje da ne iskušavamo ljude, ali nas same. Jasno. Ja želim najpre da ti se zahvalim što si prihvatila poziv za ovako nešto, jer znam da je i za mene i za tebe ovo ogroman izlazak iz zone komfora, Jasno. ali ja sam zaista uživao. Mislim, ja u svakom razgovoru s tobom uživam, ali ovo je opet javni razgovor. Ali isto sam, sa istim intenzitetom sam zaista uživao i hvala ti na svoj vrednosti koju si plasirala, na onome što si meni donela u život i na onome što ćeš tek doneti mnogima, siguran sam u to. Da, hvala ti, hvala ti. Mislim, pretpostavljam na divnim rečima, jer to zaista onako ugreje mi dušu, ali jeste, to je izlazak iz zone komfora. I ja sam naravno nailazila na ljude koji imaju tako malo predrasude, koji su u smislu, jo, vidi kako ona razgovara, vidi tako malo te neke reči krivi i tako dalje. Međutim, moje sposobnosti kao hipnotičara, da kažem, terapeuta su nešto drugo. I ja kada radim seansu sa ljudima, ja kanališem energiju sa nekih viših frekvencija i tu nisam ja kao čovek samo koji, ne znam, nije sad kao, vidi, ovo je neka top, jer ljudi gledaju taj fizički izgled. Mislim, naravno, više taj vibe, kako mi sa nekim vibriramo, da li mi osetimo dobru konekciju sa tom osobom, kako on izgleda, mislim, pa smo nešto skoro mi pričali na jednu temu, ti i ja, mislim, ne znam da li da pominjemo, ali uglavnom te predrasude oko fizičkog izgleda, oko nakon razgovora i tako dalje, kad se radi o tehnikama duhovnim, to se radi na višem nivou. I to i ti znaš, mislim, baviš reikijem, koliko toliko, naravno, ali ti takođe razumeš tu srž toga da to ipak dolazi sa neke veće svesti i energije, da to nije, da ti ne kontrolišeš sa svoje ljudske neke energije, sa tvog 3D-a, 4D-a, nego jednostavno ti to sve uzimaš od svog višeg bića i to se sve kanališe ka nekom drugom kome treba pomoć. Apsolutno. Još želim da kažem, mislim, ako si završila, naravno. Ako imaš nešto da kažeš, izvoli. Ne, očitam komentare i baš mi je drago da ljudi imaju pozitivne Ovo reakcije. je moja sestra Ana dole, ljubim tanči, tvoja imenjakinja. Da, divno. E da, video sam da je neko pisao da sačuvamo live. Ja sam prethodni live snimao sam i nisam uspeo da ga sačuvam. Ja se nadam da ću ovaj uspeti da sačuvam. Tako da, svakako će biti na mom profilu i potrudit ću se da ga izbacim i na svoj YouTube kanal, da ga imamo i tamo, naravno uz Aninu dozvolu. I tako, hvala vam svima beskrajno, znači da ste izdvojili svoje vreme da nas saslušate i da osetite i moju Janinu energiju, pošto negde znate naše zasebne energije, ali potpuno je druga priča kad se sve to uklopi zajedno u jedan live. Tako da, ja sam zaista uživao, nadam se da ste i vi. Hvala vam beskrajno, šaljem vam ljubav, svetlost i mir. Hvala vam takođe. Hvala i tebi, Anči. Hvala svima. Ćao, ćao.